Sve što je potpisala Vlada Republike Srbije, to je sprovedeno. Od integracija pripadnika MUP-a do učešća na lokalnim izborima, gde, kao što znate, gde su Srbi izašli u najvećem broju od uvek. Dakle, što se Srbije tiče, mi smo svoje obaveze ispunili. Ponekad bih volio da međunarodna zajednica to više ceni. Mislim da bi trebalo više da poštuje i mislim da bi trebalo da više razume da zahvaljujući dobroj volji Srbije, proces normalizacije na Kosovu i Metohiji je počeo. Ali ne samo Srbije, ne samo vlade Republike Srbije, već Srba na Kosovu i Metohiji. Da Srbi na Kosovu i Metohiji nisu razumeli politiku ove vlade, da nisu stali uz politiku ove vlade, ništa od toga ne bi bilo moguće. Ja im se zahvaljujem na to.